Milost je meni kad mi neko donese poklon. Zastavu, ja samo volim zastave. Radost je kad mi neko dođe na rođendan i kad mi neko dadne ono što sam htjela, a nikad mama mi nije to htjela kupiti. Pa kad mi neko kupi slatkiš ili košulju. Pa tri radosti mi kad me mama poljubi, kad me baba zagrli mojim radostima i kad me poljubi baba. I kad baba ode na posao, on mene još poljubi više, pa da me mama poljubi isto. Ja kad ona tjene spavati, uvijek zagrlim mamu. Mama me poljubi, ja svoju mamu. I onda lijepo spavam. Vozit se na motoru sa Hamidom. Radosti mi kad mi je bila mama bila u kući i u poslu je bila. To je onaj kad je meni baba kupio bicikl. Meni je onaj briga zato što neko me sikira i onda me neko ne sikira. Pa kad mi brat uzima stvari, ali su opasne za njega. Brige su mi, kad je bila poplava, upao mi je pas.